Тебе, Господи, слава Тебе. Отец, Сына и Святого Духа, братья и сестры, то есть два Евангелия, два апостола Павла, старца Тадея. В первом Евангелии Господи исцелил губовца. Губовцы су били осуђени да не могу да живе са осталим народом, нега су били истерани наполје из насилја и нису могли да се врате док их свештеник не погледа би се исцели, не погледа да се исцели, па онда им да дозволу да се врате назад међу народ. И Господ се сажалио, губовец је тражио да га Господ исцели и он се исцелио. Možda je to otac od Marte, Marije i Lazara, pošto je njihov otac Simon Gubavi, tako se ga zvali, isto tako bio izlečen od Gospoda. I tako je Gospod upoznat u porodicu i tako je počeo da dolazi kod njih u goste. Kada je dolazio u Jerusalim, obično je cedar bio ili kod Simona Gubavog, odnosno Lazara, Marte i Marije, ili je bio u gradu kod porodice od apostola Marka. To su bila dva mesta na koje najčešće svraćao. I tako to posle saznamo iz Jovanovog evanđelja, koje je to onda malo objasnio, da su Marija, Marta i Lazara su deca od Simona Gubavog. I mi smo danas svi gubavi. I što kaže u ovom apostolu, pazite da ne upadnete u neverje. To je kao jedan otrov. Mnogi ljudi su sad prijavljivali na ispovestima da za vreme korone nisu smeli da idu u crkvu, da nisu smeli da se pričešte. Znači, ako mnogo slušamo te svetske vesti, onda se ljudi prepadnu, što kažem. Znači, da nemamo dovoljno vere. Ide se u crkvu i sve to se ispunjava nekako farisejski, ali gde nam je toplina, gde nam je ljubav za bližnjega, gde nam je... Mi smo stalno u nekom plitkom razmišljanju, stalno smo u nekom osuđivanju bližnjega i tako dalje. Onda srce ne može da se razgovi, onda blagodat ne može da ostaje kod nas. Znači, to je zaista, što kaže, ono najniže u čoveku. I zato su, što kažem, mnogi odlazili u pustinju i trudili se da ne razgovaraju uopšte sa čovjekom, nego samo da razgovaraju sa Gospodom. Molitva je razgovor sa Gospodom. I zato nam je dat post. U postu se malo, što kažem, treba da se očistimo, treba da se malo podvizavamo, da se izvršte naša čula, da iskreno ispovedimo naše grehove. Da iskreno. Ne da ublažavamo, ne da ulepšavamo, ne da stalno nekog drugog osjeđamo, da pričamo o drugim ljudima i drugim gresima, što je često običaj da ispovestimo, nego da svoju dušu predamo, znači da ono što smo mi uradili, da to iznesemo na svetlost. Jer greh kad se iznese na svetlost, on gubi silu. Dok god se nije iznao, što ga god radi u nama, on ima silu da nas baca u sve veće i veće iskušenje. Ali kada se iznese, on izgubi silu i onda nam Bog da snage. Što kaže da se onda suprotstavimo, da skočimo protiv toga. Ne možemo sami, nego opet sa Gospodom. Zato nam je dato ovo vreme posta. Ne da, što kaže, istražujemo tamo po internetu šta je rekao Putin, šta je rekao ovaj, šta je rekao onaj, da će biti kraj, da će biti rata, bit će ono što Bog kaže. Bog je sve izmerio, znači tačno je, što kaže, 7x70, to je 490, znači, sve vezano za 70. 7x70 je bila patnja naša pod Turcima, zbog naših grehova ranije. Znači, Rusija je bila pod komunistima 70 godina. Evo, mi smo isto patili posle 45. godine, odrekli smo se vere za večeru za bolji nekakav socijalistički život. Prošlo je više od 70 godina. Znači, 70 godina traje kanon
pokajanja, znači koje Gospod da svim onima koji se okrenu od njega. Tako da moraju neke stvari da dođu. Znači, moraju se starac Jefrem da se odloži ovo sve, međutim, odgovor je dobio da nema pokajanja. Niti se ljudi kaju u svetu ni zbog bluda, ni zbog abortusa. To su dva glavna razloga zašto nas dolaze ove sankcije i ovo sve što. Jer mora da se očistimo. Sveti oci su rekli, ako ne teku suze, teći će krv.